Posle 16 godina prvu medalju na svetskom prvenstvu u jednoj olimpijskoj disciplini za naš kajak osvojili su Novosađani Vladimir Torubarov i Marko Tomićević iz Bečeja. U disciplini K2 na 1000 metara stigli su do bronze u Moskvi, a ispred njih u finalu bili su samo Slovaci Vreča Kitar i Australijanci Velki Tem. Iako smo dve nedelje pre ovoga seli u dvosed i nismo znali gde smo tačno na ovoj trci, na prvenstvu sveta smo dokazali da vredimo mnogo. Zaostali smo malo u trci, ali sa fantastičnim finišom smo uspeli da dođemo do tog trećeg mesta i mislim da još uvijek nismo svesni ni šta smo radili, ali prezadovoljni smo i presretni. Ovaj dvosed spojen je pred početak svetskog šampionata, posle test trka na treningu. U prvom nastupu stigli su do pobedničkog postolja i očigledno pokazali veliki potencijal za budućnost. Kada smo došli, kada smo odvesali polufinalnu trku tako dobro, znao sam da imamo šanse za medalju, ali s obzirom da, kao što kaže Vladimir, pre dve nedelje smo seli u Čamac na Tisi, prvi zavesli naravno nikad nisu savršeni, ubrzo smo videli da to može da vredi za finale neko, da to vredi, i onda svakim treningom smo sve bili sigurni i sigurni u sebe i evo na kraju medalja, prezadovoljan sam. Drugu bronzanu medalju za Srbiju na prvenstvu sveta u Moskvi osvojila je Dalma Ružičić-Benedek u disciplini K1 na 1000 metara. Bolje od nje bile su Tenele Hatton iz Novog Zelanda i Mađarica Tamara Čipeš. Mnogo sam srećna zbog medalje. Sutra, poslednjeg dana svetskog prvenstva u Moskvi, naši reprezentativci će nastupiti u još nekoliko finala. Kajakaši Vojvodine Vladimir Torubarov i Simo Boltić pokušat će u četvorosledu na 1000 metara da osvoje novi trofej za Srbiju.